ovo centi to. Dobro što tebe tu boli najviše. Mislim u priči ovog YouTube-a. Ne znam, postavio si mi baš pitanje. Teško, pa, ne. Pa, znaš kako, point je što sam makar skapirao na koji način ti treba da plasiraš sebe na internetu. Jer ti treba da imaš iza sebe neki produkt. Nešto konkretno čvrsto što možeš da prodaš. Ja više neću bude možda. Misliš, proizvod. Možeš da imaš proizvod, a možeš da imaš i uslugu. Hit it! And when we rock up on the mic, we rock the mic. Dobrodošli u još jednu epizodu Orfasting podcasta, ovo je naša peta epizoda, danas snimamo u Skelly, mi smo u Skelly, gde ste vi? Tema koju smo danas hteli da obradimo je sloboda na internetu i pričat ćemo o net neutralnosti, internet anarhistima i nećemo pričati o fudbalu. Nažalost, na maskinu žalost zapravo. Biće, biće. Ako ostavite komentar i kažete da vas zanima. Muslin plaki. Muslin plaki. Je li muslin vrsta muslija? Musli lives matter. It's not funny. It's funny because it's true. Dobro, o čemu bismo pričali? Kad insistirate da ne pričamo o fudbalu. Pa sad, tema... sad se povela baš ta ono kao velika debata, to jest ne velika debata, nego menja se zakon u US of A. Znači, Ameri hoće da uvedu, da promene zakon da internet više ne bude commodity, ili ja mislim da se to u prevodu zove... Pa, osnovno pravo, mislim, kao pograš. Mnoge države gledaju internet kao jedan od osnovnih ljudskih prava, kao što je voda, struja, hrana. Da, i hoće da ga pomeri iz te kategorije u kategoriju koja može da bude regulisana od strane samih provajdera. I to se zove, znači oni sad hoće da vrate Obaminu odluku koja je svrstala internet kao u tu kategoriju gde u stvari internet neutralan od strane samih provajdera. Znači da provajderi ne mogu da ograničavaju protok i dostavljanje usluge interneta svojim korisnicima. Recimo ako poredimo to sa strujom, to bi bilo kao da imaš pakete struje i da tvoj provajder struje može da te ograničava kvalitetom. Da, tako sam meni ovde gase struju svaki drugi dan ujutru. Ne bih baš mogao da pokrenem ono biznis Bitcoin minovanje ili tako nečega. Znaš, moraš da imaš pun ciklus i da svaki dan gase net, gase struju, gase, ali to je kad živiš u Skelly. Mislim, da, by the way, mi smo u Skelly, jel da? Da li ste vi svesni da ste u Skelly? Afterlife. Da, Afterlife Skelly. Mislim, za one ljude koji ne znaju, otprilike net neutralnost, osnovna priča oko toga se zasniva na tome da će provajderi biti u stanju da pružaju usluge nešto slično kablovskoj usluzi kod nas ili, ne znam, slično možda usluzi telefonije gde postoje neki servisi koji su dostupni i neki koji su manje dostupni. Recimo, da prevedem na fudbalski žargon, imaš sport klub kada imaš SBB, ali nemaš sport klub kada imaš ikom i zbog toga se nerviraš što ne možeš da daš neke utakmice. Ili arenu, pa, prilike, to mi pa, jako da, brzo. Da, samo recimo da bi ti verovatno neki kanali, jer ja mislim da ne mogu provajderi da potpuno zaustave saobraćaj, mada verovatno u stvari i mogu, jer onda oni mogu da potpuno ugase recimo sve torrent sajtove, da. Ali ne same sajtove, nego sav saobraćaj koji dolazi sa njihovih adresa. Pristup, kadresa, blokirano ti je. Da je potpuno blokiran pristup tim nekim servisima. Mislim, mi smo imali takav sličan slučaj kada sam ja bio u studentskom domu, pošto smo pristupali internetu preko njihove mreže i nismo praktično direktno išli na internet, nego smo išli na tu lokalnu mrežu, tu domsku, i onda smo preko te mreže išli dalje i bio nam je uopšte zabranjen, ja mislim, pristup svim torrentima i ovim drugim sajtovima. I ovim drugim sajtovima. Ali bilo je način da se to zaobiđe, znaš, i morao si da odrediš neki mali hak da bi došao iza zida. Pa da, bili su neki portovi, ja mislim, koji su mogli da se podešavaju, ali i to vremenom gašeno. Mislim, ti sad i možeš, ja mislim, da zaobiđeš i tu njihovu, pošto će taj zakon, ako se bude usvojio sad, jer to je ova Trumpova administracija, neizbežni Trump, pokušava da progura sad tu priču, zato što je najveći lobista za te njihove provajdere internet, došao na poziciju glavnog čoveka
regulatornog tela koje odlučuje o praktično zakonu koji se donosi sad. I onda se dešava situacija gde je on ranije bio jedan od zagovornika, to jest on je lobista direktno sad koji je došao iz firme u telo koje reguliše to šta će firme da rade. I on govori o tome kako će u stvari situacija biti omekšana i da će se pojaviti ta jednakost na tržištu. Sačekaj, za koga tačno sad govoriš? Pa ne mogu da setim kako se zove. Za ovog Ražita, onog Indica. Da, da, aha, da, da, da. Okej, okej, samo da raščistimo, onako, bacit ću njegovu sliku gore da se vide kako izgleda. No Indian shaming. Ali znaš šta je najveća stvar, što je zapravo sada u Indiji izborili su se za prava net neutralnosti. A on ti je tipa prvi taj chairman koji je došao na poziciju, ako ima indijsko poreklo. Tako da ono malo je zanimljiva situacija kako je došao do obrta u njegovoj rodnoj zemlji. A u Americi on se bori za nešto potpuno suprotno. Dobro, to nije nešto što se sad pokrenulo u ovih pola godine, to priča koja je aktualna ona za, ne znam, 5-6 godina sigurno. Ma da, da. Kako se razumimo, to je za, mislim, to je privatizacija interneta, kako je ja barem ono, doživljavam, no. I je sad tu reč o nekoj cenzuri, slobodi, barem u toj nekoj meri. Jer to kad pričaš da su to osnovna ljudska prava, okej, okay, u vreme ovih milenijalaca, kapiram da jeste u nekoj meri. Ali ne možemo pričamo da su... ali maska! Pa mislim, nemoj da blatiš svoju generaciju. Nije moja generacija, moja generacija. Jeste, spadaš tu. Znači, da se razumemo. Ja sam imao tu privilegiju da imam 386, 486 Pentium, samo zato što je Ćale radio na kompu. Ali ja znam kako igrati žmurke, lozinke, kako je zapravo izlaziti napolje, a ne ono kao gledati u igronicama i igrati kao. Pa nije, ali milenijalci su tipa od početka 90-ih pa nadalje, mislim, to ti se gleda kao, ne ljudi koji su odrasli na internetu, ali koji su doživjeli tu veliku tranziciju, jer upravo mi živimo, mi smo, znaš, od detinjstva došli smo do ta te tranzicije. Ta nova generacija, u stvari Z generacija. Da, oni su ti, post-milenijalci. Ali nisu ni oni ti koji traže prave, kada pogledaš sada su... Post-milenijalci su milenijalci. Post-punkiri su punkiri. Da, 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 prosti grafit. A šta sam rekao? Za privatizaciju interneta koja mi je razumljiva samo iz jedne te tačke, da pretpostavljam da hoćete da zaštite svoje prava svi oni ljudi, primjer radi muzičari ili ljudi koji kače svoj neki umetnički sadržaj ili bilo kakav, koji ne žele da ljudi skidaju preko ono piraterije, nego... Pa da i ne. Verujem da bi se njihova prava lakše zaštitila ako bi to bilo kontrolisano. Ali mislim da ne bi. Mislim da ne bi zato što i dalje postoji način da ti verovatno piratizuješ i muziku i filmove, samo će se promeniti kanali. Pa. Ali je druga fora. Fora je što će firme, te koje provajderi interneta, moći da dodatno naplaćuju usluge pristupa recimo YouTube-u ili Netflix-u ili bilo kojim drugim praktično web adresama. Znači, postojaće parcelice na internetu, sajtova kojima ćeš moći da pristupiš i onda će sa dve strane, te firme će onda moći da uzimaju novac od ljudi koji su pretplatnici sa jedne strane, a sa druge strane firme će same morati da plaćaju tim providerima. Da, tipa Netflix mora da im plati da bi oni uzeli i dali im kao veću brzinu za korisnike Netflix. Znači oni praktično sada sebi povećavaju mogućnost monetizacije interneta. Pa i Google isto bi morao da plati, zato se Google i bori protiv te odluke da se net neutralnost skine. Čak ni Google to nije u interesu. Znaš, kao jednom od broja jednog pretraživača. Sigurno zarađivao, ali bi imao već konkurenciju. Ali ne samo to, nego recimo ja sam sad firma koja ima deo, ne znam, kapitala uloženog u Bing pretraživač, recimo. I onda je meni u interesu da bi moji korisnici, ti koji koriste moj internet, da bi oni pretraživali preko Binga. Kako to čudno zvuči? Preko Binga. Kao, Bingujemo. Please Bing this, kao ne. Binguin. Kao, kako ćete da saznete te, ovaj Oliver imao foru sad kao, mislim, šta je uopšte Bing? Pa ne znam, Google će ovo. I onda kao da recimo tebi se više isplati kao njihovom korisniku da za džabe pretražuješ preko nekog drugog pretraživača koji je njihov, umjesto da imaš sporiju konekciju na Google. Aha. Pa da, to je cela fora. Mislim, čini mi se da to kod nas ne može baš da se desi, mislim, pogotovo ne u Srbiji,
ali čak ni u Evropskoj uniji, jer i Evropska unija, mislim, pre možda godinu, dve donela baš neku jaku politiku baš o net neutralnosti. Pa da, i pre toga oni su pokušali da donesu onaj akta čin, koji je baš bio da se zagovara to mogućnost da ti cenzurišeš nekoga ko pokušava da, ne znam, negde okači link koji te vodi ka sadržaju koji je copyrightovan, koji ima zaštitu. Što bi kao išlo u korist ljudima koji plasiraju taj originalni sadržaj, ali ono što ti krajnje činiš jeste neki vid cenzure, jer ti sprečavaš nekog da ono, odradi ili na bilo koji način da barata sa tim. Ali ja mislim da je to, ta cela priča oko copyrighta, da je u stvari malo opet isto ispolitizovana od strane opet te kapitalističke mašinerije, jer sami muzičari, koliko ja znam, ne zarađuju toliko mnogo od svojih ploča, nego oni više zarađuju od koncerata, te robe koju prodaju na koncertima, znači... Pa ako internet ćeš, je najbolje mesto za reklamu. Ako ćeš da podržiš muzičara koga voliš, kao, nije poenta da kupiš njegov album, jer on od albuma dobija, ne znam, 10%, a sve ostale pare idu produkcijskoj kući i sponzorski blava, nego da odeš na njihov koncert i kupiš majicu na njihovom koncertu, jer od majici na koncertu oni će dobiti najveći deo keša. Ali, pa, ali, evo šta ti internet kao u ovom vidu slobode koji nam se predstavlja kroz net neutralnost i kroz tu politiku, ti imaš mogućnost da se reklamiraš. Ti kao da. Mala firma, kao neko ko tek počinje, kao neko ko pokreće YouTube kanal, ti možeš svoj sadržaj da plasiraš. I to može svako da vidi. Što znači, kad bi se promenila situacija, ja ne bih mogao da pravim video eseje na neke zato teme. Zato vi sad nas možete da gledate, zato što postoji net neutralnost. Pa da, jer mi možemo da gledamo sav sadržaj o kojem pričamo ovde. Ja ne mogu da pravim video eseje na temu neke serije ako ne mogu da ubacim neke kadrove. To je veoma diskutabilno što se tiče copyrighta, jer onda ne zna se tačno ni koliko sekundi ili minuta ti nekog sadržaja možeš da uglaviš u svoj sadržaj, iako bi to trebalo da potpada pod kategoriju, ne znam... Fair use, gde ti da. Komentarišeš, kao daješ kritički osvrt. I to je baš ono diskutabilno, jer meni su skidali neki klip o Peaky Blindersu, na primjer, i ja sam ga vratio, oni mi ponovo skidaju i ja ne mogu da se izborim za to, zato što sam imao jedan malo duži deo, iako ja vršim naraciju preko njega. A duži od koliko? Pa bio je možda, da li je bio 15-20 sekundi, tako nešto. Mm-hmm. I onda na kraju sam ja morao da ga flipujem, da ga nešto izrotiram, da uradim, da oni uopšte ne bi prepoznali to, samo taj jedan deo. Ili nekada oni jednostavno neće da ti stave onaj copyright infringement, nego uzmu i monetizuju tvoj video. Kao zarađuju pare sa reklama koje su oni sami postavili na tom videu. Da ti kao nemaš sa tim ništa, znači ti ne dobijaš ni cent od toga. Tako da je to neki način da i oni sami zarade pare. Jer to omogućava net neutralnost, da ide njim u korist. Net neutralnost, gubitak tog zakona ide u korist samo ovima, samo providerima, znači veoma malom broju ljudi, par hiljada najviše, dok svi ostali se bore protiv toga. Da, da, da. Pa eto, to je upravo to o čemu smo htjeli da pričamo, mislim koliko se onda praktično ograničava taj prostor gde ti možeš da se izražavaš slobodno. Nije poenta, ima to dosta veze sa tim prebacivanjem u taj, to jest privatizovanjem interneta, ali glavni argument, koliko sam shvatio tog predsjednika... Žit Paj ili kako? Da, je to što se onda stvara prostor gde će onda na samom tržištu moći da se izjednače prava svih provajdera, pa će se oni takmičiti međusobno, ne, oni će moći samo da obećaju da neće zloupotrebiti svoje pravo. I to je otprilike ograničenje koje će oni ispoštovati jer su oni fair. Da, da, da. Mislim, je to... Pa da, pa da. I mislim, u stvari, cela ta fora je usmerena na to, ali se postavlja veliko pitanje, mislim da čak ni u Americi ne postoji toliko provajdere. Postoji ona AT&T, Verizon, T-Mobile, možda... Comcast. Mislim, ne, ali sada mislim nekih da... Nekih 4-5 možda. Najviše, i to uračunaš ove telefonske provajdere, znači imaš možda dva internet provajdera. Baš velika, da. I oni držaju celo kako je mogao uopšte da dođe do toga? Mislim, oni toliko jaki da su mogli da dovedu do tačke da se sada glasa za takav zakon. Pa da, jeste, zato što, mislim, ove su to takvi lobisti. Jer praktično je neko ko je bio deo njihove firme, došao sad na čelo državnog organa koji odlučuje o njihovoj sudbini. Mislim, to je baš jak lobby. To ti je ta FCC komisija, to ti je Federalna komisija za komunikacije.
i taj lik je došao tu i on sada to zagovara već nekoliko godina i onda oni pokušavaju da tu dođu. Praktično on zagovara sad iz svoje pozicije da on iz svoje nadležnosti isključi internet provajdere i da onda ti internet provajderi dođu pod nadležnost komisije za, ja mislim, fair trade ili kako već. Uglavnom komisije koja se bavi skroz nekim drugim pitanjima, za koje su pravila mnogo više tržišno orijentisana. I mislim, tu se onda postavlja praktično pitanje da li je internet kao nešto što se prodaje, treba da bude prostor slobode ili ne. Da li može da se prodaje... Pa da li je javno dobro, da. E, su sproveli negde uopšte tu priču, da imamo neki uzorak da možemo uopšte da komentarišemo, u smislu kao što su radili ovo sad pa, za Srbiju, za Newsfeed i ovaj drugi Explore Feed. Aha. Kao pa je navodno Srbija bila jedna od tih zemalja gde se sprovodilo zapravo, gde je Facebook pokušao. Aha, misliš da li postoji neka država koja je usvojila zakon da je, ne postoji net neutralnost? A ja mislim da kruži internetom ta neka priča o Portugalu, ali je ta priča malo iskrivljena, jer je to u Portugalu u stvari predstavljeno kao mogućnost, kao što nama provajderi sad daju, kao ako platiš taj paket, neću da ti naplaćujem megabajte koje trošiš na Facebook. Znači da praktično nije tebi usporen saobraćaj ako ideš na neke sajtove dok ne platiš, nego ti se nudi besplatan pristup tim sadržajima ako kupiš određeni paket. Malo je drugačija priča. Ali mislim da ne postoji nigde baš direktan, sem to što si ti pominju u Indiji, to nisam siguran kako će. A oni su se izborili za net neutralnost, znači došli su... Nakon perioda u kojem nije postojalo. Pa mislim da se tu isto kao i u Americi... Nakon perioda u kojem nije postojao internet. ne, nego mislim da je tamo isto kao u Americi sada bilo glasine o tome da treba taj zakon da se promeni, da se uspostavi neki vid reda kao što žele ovdje. I da su oni izborili za prava net neutralnosti kao što je bilo do sada. I sada mogu Indijci, kao što si do sada, da ti šalju ono na Facebooku Send Bobs and Vagenepics. To je jedna od najčih mimova na netu, ono. Kako oni imaju drugačije poimanje zapadnjačke kulture. Please respond. I kill you, you bitch. To nisu Indijci, to su Pakistanci. Da li bi Indijac ubio ikoga? A, ali mogu da prete. Što si pun predrasuda. Kao, otko znaš da Indijci ne ubijaju? Ajde da tražimo sada. Da, ne znam, za ovu temu mi totalno treba Google. Da, kao treba... Baš biti smora ako budem morao da ga plaćam. Treba da budemo jedni od onih informisanih podcastera koji imaju laptop ispred sebe i onda kao, ček da pretražim. Kao, evo vidite, ovdje možemo da nađemo veoma stabilnu statistiku koja ukazuje na to da smo pogrešili u proceni. Ili možemo da izmislimo statistiku. Na to je mislim najbolje stvar. Kao što političari, kao, mi smo izgradili 160 škola, evo, možete da proverite. I niko ne proveri. Ko će da proveri to? Kao šta da kucam? Šta da kucam? Izgradili smo 160 škola i 20 vrtića. True or false? Evo, ali to je odličan sad primer, baš za to kao, ko može da proveri, i onda je vaš prvi poriv za proveru bilo, sad ću da izguglam to. Da. A mislim, ti možeš da odeš, ne znam, kod poverenika za javne informacije, bla bla bla, i da tražiš da ti se neka gomila informacija i da, je... koju bi ti onda istraživao. Mislim, Google je... I to je kafkijanski proces, ono, ako hoćeš da uđeš u te službe, da dođeš do nekih informacija, i kao, da, ti labirinti su mi genijalni. A da li to hoće da kažem? Bolje na Google-ovu... Mi smo toliko sad oslonjeni za same informacije, se oslanjamo na pretragu interneta. Mislim, sve više i više ljudi... Ali sve ti se kači na net. Jel će nam usporiti internet? To je između ostalog priča, sad koliko sam razumeo do kraja. Ja sam izvalio da bi mi mnogo više smetalo da mi je spori internet nego da nemam internet. Ali to bi odradili ovi u Americi sad. Dobro, ja kod nas ne znam da li će uopšte biti pod uticajem. Mislim, ok, mora bi da platiš i sve to, ono, znam kako funkcioniše, ali kao, zamisli taj horor u kojem me otvaraš ponovo kao na dial-up. Tako je, Will Ferrell ima tu foru, mislim, neko od njegovih, ono, dao Saturday Night Live, ono, kao, ko ćeš da vidiš kakva je neko stvarno osoba da ima spor internet. A znate foru što je sada Reddit odradio, upravo kao deo borbe za net neutralnost, onda onaj njihov logo
prvo izgleda pikselizovan, pa onda postaje malo čistiji i na kraju se pojavi samo error kao bandwidth exceeded. Kao prešli ste svoje granice i onda kao borba za net neutralnost. Ima, baš taj sajt koji mislim da se zove netneutrality.com ili tako nešto. Same net neutrality možda. Da. Ako je to bilo za peticiju ono. Da, i oni su onda davali i banere koji bi mogli da se postave na tvom sajtu, kao eto, ako si ti neki uticajni twitteraš. Ako imaš svoj sajt, ako si, ne znam, poznati youtuber ili tako nešto, da možeš na svoj sajt ili na svoj YouTube kanal da inkorporiraš u sam video ili tako nešto. Nešto što bi jasno komuniciralo kako će net neutralnost izgledati, baš zato što neko ko nije relativno tehnički potkovan ili uopšte tu temu ne može ni da shvati, a to je otprilike dosta veliki procenat tog američkog društva. I onda su oni pokušavali preko plastičnih primjera, znači sa banerom na sajtu, kao ovo vam je zabranjen sadržaj, uplatite ne znam toliko i toliko ako hoćete da ga vidite zbog ne znam čega i čega, i mislim slično kao taj Redditov fazon. Da. Da bi svima skrenuli pažnju, i oni sad prešli su, pošto je FCC, ta federalna komisija njihova, imala prvi put kada se dešavalo, to je mislim još dok je Obama bio na vlasti, onda su i napravili neki otvoreni referendum da ljudi mogu direktno na njihovom web sajtu da glasaju za ili protiv nečega, i onda su dobili ne znam koliko, pola miliona ili milion ili 15 miliona. To kažeš sada što je? Ne sad. Prošli put i onda su im pali serveri zbog tog glasanja. I sada su to glasanje učinili dosta težim. Pa moraš, ja mislim, bukvalno da uđeš na njihovu stranicu, pa nađeš taj neki zakon po broju zakona, pa onda moraš nakon toga što nađeš zakon da ti kažeš da želiš da odgovoriš na tu anketu, da bi onda mogao da uđeš, i onda... S onim zahtevom, I agree. Ma da, prodaš dušu đavolu, jesi za nešto. Ovo je bilo čak i broj telefona da moraš da ostaviš. E, to je sad sledeći korak bio, zato što su svi ovi ljudi zakupili domene, koji se zovu nešto, ne znam, isto je ovaj Oliver pričao o tome, tipa FUFCC.com. Da, vidio sam to. Tako nešto je bilo. Zvučno. Da. Sočno. I taj sajt je odmah direktno vodio na tu adresu gde možeš odmah da ostaviš svoj komentar. Ali i opet se i tu sad nešto lobira da se i to učini nevažnim, pa su onda bukvalno davali ljudima broj telefona gde mogu direktno da zovu svoje senatore, to jest predstavnike svojih okruga i država, i da direktno telefonom vrše pritisak na njih, da bi oni obratili pažnju na to da ne izglasaju u kongresu taj novi zakon. A vidiš, zanimljivo je, kao našao sam negde gde se radila anketa, kao ko je protiv, a ko je za net neutralnost, i ja mislim da je to jedan od retkih primjera u čovečanstvu gde se toliki broj ljudi složi da je za slobodu na internetu, gde je 98,5% bilo za net neutralnost. To je neverovatno. Nego ljudima kada udariš na neke stvari kao što su ono, pornografija, onda će ono udare za bolje. Ima još jedna stvar gde se svi ljudi slažu, 90% ljudi, bez Boost Plus kontrolora. Dobro, to jest. Nije povezano. Boost neutralnost. Boost neutralnost. GSP neutralnost. Dobro, ali to ti je isto primjer privatizacije firme. U krajnjem slučaju, dobro, ovdje jeste internet u pitanju, ali... Da, kako bi ti bi morao onda konjem da ideš sa padinske skele do cijela. Tri dana jahanja. Da, reci taj moment. Ja sam pešačio u školu u centru Končar. Oni se sjeća moram. Pešačio, bre... 3 km snijeg do kolena u sred leta. 15 km, znači kreneš lepo se ko čovjek probudiš ujutru rano u pola 3. A dobro, zanimljivo, vi ste do toga sad došli preko interneta. Je li internet sad platforma gde se to servira u tom ključu, kao budite upozoreni šta može da nam se desi, a kroz njihove glavne medije, da verujem da i dalje TV servira tu oficijalnu priču. A se zastupa taj stav koji je privatizacija interneta ili ne? Ali znaš što oni pokušavaju tu da odrade na TV-u? Ja sam gledao jedan insert koji prikazuje gde oni su pokušali da naprave od toga jednu političku borbu između levice i desnice, i onda su levicu predstavili kao neku koja se bori za to, pa kao, a da ovi levičari, oni hoće net neutralnost.
Tako, a to nema veze sa tim, jer ti kada pogledaš tu anketu gde imaš 98,5% ljudi, to više se ne gleda politička stranka, jer je bilo što oni su na tu foru pokušali u stari mediju. Dobro, ako bi trebalo da već pretvoriš u neku ideologiju, sigurno bi bilo bliže levoj ideologiji, a to pa može, ja verujem, samo levici da koristi. Zašto? Pa zato što su ljudi protiv te ideje. I ako to prilepe levo ideologiji, ja verujem ono kao po nekom uglu... Da 98% ljudi su levičari. Oni ne znaju, ali će reći, znači ovim glasanjem vi ste se opredelili za levo. Dobrodošli. Pa dobro, gledaj šta su, pa evo i na YouTube-u su ti ovi ultradesničari su pravili svoje videoklipove gde su gurali svoju ideologiju i dalje prave. I onda tu se govori o slobodi, govori se o, znači imaš slobodu govora i imaš pitanje cenzure, koja nam je ovde sad neka tema danas. I pogotovo kad je YouTube kao medijum u pitanju, to je zanimljivo, na primjer šta je pokrenulo tu Adpokalipsu, ili reklam Apokalipsu, ako ćemo da ga posrbimo. Što volim te izraze. A, baš je... Jel Rick iz Walking Dead spašava ponovu situaciju? Nije, što voliš toliko Ricka? Kako, brati, glavni Rick, kakav je baja? Glavni Rick. Glavni Rick. Od svih Rickova. A znaš, si gledao možda za PewDiePie-a, kao zbog čega je čitava fama oko te njegove spike? Pominjali smo možda, ono kad je on platio one likove sa Fivera da nose napis gde piše smrt svim Jevrejima. I on je to pokazao, hteo time da pokaže kako je Fiverr mesto gde možeš da dobiješ banalne usluge i da ismeva čitav taj sistem. I onda su izvukli iz konteksta to i prikazali su kao deo klipa gde se on smeje i likove iz Indije koje drže baner sa smrt svim Jevrejima i onda ti je PewDiePie bio ono antisemita i onda su Disney je prekinuo sve veze sa njim. YouTube Red, to je ta posebna njihova mreža gde ti imaš svoj originalni sadržaj. PewDiePie je imao svoju emisiju za njih koju su oni ukinuli drugu sezonu. Te emisije su ukinuli. Demonetizovali su PewDiePie. Da. I onda su advertiseri počeli masovno da odlaze sa YouTube-a jer nisu hteli da im se njihov produkt asocira sa tim sadržajem. I onda je ta apokalipsa je nastala i zbog PewDiePie-a, ali i zbog ovih neonacista koji su isto svoju ideologiju gurali na YouTube-u. Znači oni su imali tu YouTube, slobodu govora. Sam YouTube je platforma koja sama sebe čisti i organizuje na neki način, zato što ne postoji dovoljno veliki broj zaposlenih u samom YouTube-u koji bi mogli da pogledaju sve YouTube klipove koji se dnevno uploaduju. Ja mislim da su te brojke nešto baš neverovatne. Da se u svakom minutu uploaduje 100 i nešto hiljada klipova na YouTube, tako neka ogromna brojka. I onda je fora da u stvari to je ta samo organizujuća celina gde neko može da prijavi neodgovarajući sadržaj i onda će tu prijavu neko da pogleda. Znači, ne gledaju se svi klipovi. Pa nije čak ni da pogleda, ali ako dobiju određen broj prijava, onda će automatski da skinu. Što znači, neko može da spamuje i kaže, ajmo sad svi mi da odemo i da prijavimo ovaj klip, samo zato što ne odgovara našem viđenju i našoj ideologiji. Ali ja mislim da ti možeš posle da pošalješ molbu da se to ponovno. Ima tu raznih situacija, to je bilo, oni imaju te neki algoritam i taj algoritam se menjao, kao on sam bi trebalo da evoluira, da uči i da na osnovu nekih ključnih reči ili na osnovu neke statistike da on zna koji klip treba da demonetizuje, koji klip da skine. I onda su oni to odradili i nastaje problem, jer što su advertiseri odlazili sa YouTube-a. I onda su oni rekli, imamo mi novi algoritam koji će da reši stvari, možete da se vratite, ali mi ćemo samo da stavljamo vaše reklame na sadržaj za koji smo mi sigurni da je odgovarajući. Što znači, unboxing... Ti u stvari pričaš o cenzuri, nije mi bila jasna cela ta priča, jer kao privatizacija meni nije isto što i cenzura. Od usta. Od usta. Od ustiju. Pa dobro, nije to baš tako, mislim, zavisi opet ako si ti neko ko živi samo od YouTube reklame, jer ako se kaže da neko živi od YouTube-a, pogotovo u ovako malim sredinama kao što je Srbija, mislim, nikad se ne misli to da živi od reklama koje se prikazuju na njegovim klipovima, nego je eventualno od sponzorstava. Kada smo kod sponzorstva, sponzor naše današnje epizode je kvas. Ruski kvas. Zato što se pominje u senkama nad Balkanom i zato što je najbolje piće ikada izmišljeno. Ja ga isto gledam. Disagree. Ali ja mislim da si ti jedina osoba koju znam da voli kvas. Da voli kvas. Pored mene. A te moj burazir to mora pije kad je morao da se ugoji pa mu... A, hoćeš da gotovi? Budva, sine. Ruski kvas otvaraš zatvaračem iz budve, to je tako... Prva kolsku. Da. Kao pravi kozac i to i pisali svaš. Krenje etiketu da se vidi kao pravo. Uglavnom,
da se praktično ljudi koji prave sadržaj, originalni sadržaj, kao što je naš originalan, izuzetno originalan. Veoma. Da oni žive od toga što će neki određeni sponzori njime da plate. A ne od samog monetizovanja vremena koje drugi korisnici YouTube-a provode. Pa ja mislim da je jedno i drugo. I treće, da imaju još i neke svoje proizvode koje će da prodaju. Ne, ne, naravno, naravno. Nego mislim... Ali oni moraju da imaju gledanost da bi došli ljudi koji će da ih sponzorišu da kažu ok, vi naš proizvod reklamirajte. Aha, i onda misliš da se ta gledanost smanjuje zato što, aha da, postoji ona cela druga priča o preporuci. Da YouTube pa, više da, ne preporučuje te videe. Da. Ne samo da mene sa strane nisu gledali, nego i ljudi koji su mi subscriberi, nisu uopšte videli da je, nisu dobili notifikaciju, ni im izašlo ono u onom feedu. I onda kao ja se pitam šta se dešava, zašto se ne uzima to uopšte u obzir. Taj algoritam im je baš nešto poludio u to vreme. Ja nemam pojma to ništa za YouTube, ali ja sam se slično odnosio prema Facebooku. Znači to kao, pokušavaš da, konačno skapiraš kako funkcioniše taj sistem, svidi ti se što možeš da izreklamiraš nešto, svoj proizvod, i onda ti uvedu novu foru. Sve ono što se podrazumevalo da možeš koristiš, oni promene algoritam, i ti sad kao moraš da se prilagodiš, pa se prilagodiš jednu, drugi put, treći put, pa ti ubaca Explore feed u sred tvoje neke kampanje i ne dođeš do, ali imaš hiljadu ljudi koji lajkovalo, ali vidi njih deset. Ali zato što ti računaš na taj besplatni saobraćaj, Facebook se sve više približava televiziji. Ali navikli su te na besplatni sadržaj i to je klasična fora interneta. Dobro, ali mislim i Facebook je privatna firma, mislim tu se u stvari sad dovodi celo pitanje oko te slobode govora na YouTube-u i na Facebooku, slobode ovoga, slobode onoga. Ali mislim, čini mi se da je to neko pitanje koje se više tiče toga kako će onda Facebook zarađivati, jer ja mislim da sam YouTube kao ogranak Google-a, to jest, kako se zove baš Google, Automotive Incorporation ili tako, nije Automotive. Google ima posebno drugo ime. Really? Da, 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 ne mogu sad setim koje. Ali mislim, uglavnom da je to pitanje da YouTube nije bio profitabilan uopšte. Da YouTube možda čak ni sad u ovom trenutku nije firma koja donosi novac, znači koja ne izdržava sama sebe. Samo preko advertizera li zarađuju. Ljudi te kuna za da dve godine, ono, i to i da ne znam koji su to procenat, koji procenat, vjerojatno 30% ljudi kapira kako uopšte može se zaraditi na internetu. I dalje misli, kao da, to su džabe informacije, neko je okačio klip na YouTube-u. A dobro, tek to misliš sada u imaš, Srbiji? Po Srbiji, to dobro, ti mišliš. Pa mislim, ipak smo mi palanka u kojoj ti si YouTuber, ali kad pogledaš, evo mi radimo podcast, koliko imaš podcast? Kao koliko ima ljudi da zarađuju zapravo, da, koji znaju šta je monetizacija, koji to koriste. Pa ove priče sa Bitcoinom, ono, kao ispiraju mi mozak više ljude. Gomila njih koja je došla do neke informacije, da je čula kao kako je on rastao, a niko ne razume ceo taj mehanizam do kraja, niti mislim da mi možemo do kraja da razumemo taj mehanizam. Može ti se posreći i da iskoristiš mjesec dana ili pola godine nešto što si čuo, pa da, dobro, zaradiš, mislim, ali sve se to, ali sve se to bazira na nekoj pretpostavci da postoji osoba koja može dovoljno dobro da predvidi budućnost, a sem ovih visokoprofilnih proroka, to. Ne postoji niko ko to može, tako da i dalje moramo da čekamo da se utakmice završe pre nego što znamo rezultat. Ok, ovo što si pomenuo sada u vezi toga kako ne možemo da predvidimo ništa, tu sam čitao jednu studiju, Fluidni život. Koji je autor beše? Zygmunt Bauman. Bauman, da. Gotovan lik. On ima sve fluidno. Fluidni da, život, fluidna ljubav. Ali vredi čitati ostalo. Fluidni strah. Pa u suštini kad pročitaš jednu, ja sam čitao Fluidni strah. Mislim Polavlja da su nisam trao. Kad pročitaš jednu, sve si ih pročitaš. Sve. I on tu pričam o higama ili... Fluidnim. On tu pominje kako živimo upravo u tom nekom fluidnom, konzumerističkom... Logično. Životu gde ti ne možeš da predvidiš svaki naredni korak i da moraš da živiš u konstantnom neznanju, u konstantnom strahu od promjena koji se toliko brzo dešavaju i da ti ne možeš da ideš u korak. Ti možeš da živiš u sadašnjem trenutku. Pa to je jedan od načina na koji ovi New Ageri pokušavaju da prevaziđu to, ali u suštini i dalje žive. Jer ti ako živiš na zapadu, ti ne možeš da budeš budista. Brad. Ne možeš, pistola, ne možeš. Zahvalan. Kako ćeš u buda fazu? Ok, tako da mislim što se tiče i promene i net neutralnosti i advertisera na Tube-u, moraš da se pomiriš sa konkretnim promenama, jer kad ti se zadesi, ljudi mogu da budu iznenađeni ili začuđeni, ali to ti je što ali ti je. Su uvijek svakako zli. Mnogo si neozbiljan. Mislim, Vuk je ovdje pokušao da ti objasni da, ja se baš zalažem. Fluidnost tog sistema i njega ovo mnogo boli, zato što je on YouTuber
I sada sa ovom demonetizacijom, on ima neki problem. Možeš li da podeliš svoje iskustvo? Pa nije ni da sam nešto zarađivao, ali... Ja mislim, nije ukupno, kao da bi ti mogao da monetizuješ svoj kanal, treba da imaš preko 10.000 viewsa. Ja imam 12.000 za sve klipove. Kao gleda se za sve, sa ne znam koliko minuta gledam. Si počeo da prikazuješ reklame na svojim... Pa ne, mislim, da bi ti mogao da zarađuješ nešto konkretno, treba da imaš minimum par hiljada na svakom. Čekaj, čekaj, šta, par hiljada pregleda? Da. E, mislim da moraš da imaš par stotine hiljada pregleda. Da zarađuješ konkretne stvari, da, ali kao makar kao nešto. Kao konkretne, misliš preko dolar. Preko dolar, da, da ono što imaš kao jednu novčanicu u ruci, da, upravo. Ovo centi to... Dobro, što tebe tu boli najviše? Mislim, u priči ovu YouTube-a to. Ne znam, postavio si mi baš pitanje. Teško, pa, ne. Pa, znaš kako, point je što sam makar skapirao na koji način ti treba da plasiraš sebe na internetu. Jer ti treba da imaš iza sebe neki produkt. Nešto konkretno, čvrsto što možeš da prodaš. ja više neću bude možda. misliš, kažeš, proizvod. možeš da imaš proizvoda, možeš da imaš i uslugu. Da, ja pružam usluge i ne dobijam ništa. Ali dobro, možda će se vratiti vreme to... robne razmene, kada će neku proizvode da daje za usluge. Ok. I dobiješ sa kam atom. Kam atom. Okay. Dobro, ja mislim da postoji dosta u Srbiji devojaka koje se bave onim live cam snimanjem. Kako smo došli na to? Sam vas pitao ima kad starta ga miniraš za tvoju kvac. On kreće keći filozofiju fluidnom, a ti ga prcaš. A nije tačno. Sam vas pitao imate šta da kažem. Da, znači nemamo šta da kažem. Znači, kako smo mi došli do devojaka? Pa monetizacija, vidim. Ovo što nismo izbacili jednu ženu kroz prozor. Ne, ali ja vam... Prozor, mislim da je okej. Nemo live cam. E, ali šta sad radi svi ti klinci i sve te klinke? Oni plasiraju sadržaj koji je adekvatan za reklamiranje zbog toga što nema ništa eksplicitno u njemu. Ne psuje se, ne znam, ne govori se ništa što predstavlja neku, ne znam, kako bih je nazvao... I nije intelektualno izazovno. Da. I onda ti ako plasiraš, pa da, jer ti ako imaš unboxing videe, ako imaš videa koji su reakcija na nešto, ako imaš videa tipa kakav mi je bio dan u školi, i ako imaš te neke skečeve koji su light varijante klinaca od 12-13 godina, to je onda adekvatno za advertiser, onda će oni tu plasirati svoj proizvod koji je namenjen za decu od 10 do 12 godina. Ali ne smeš ti, ja mislim da ti kao advertiser nemaš pravo po zakonu da reklamiraš deci. Ti možeš da reklamiraš posredno neke proizvode koje će onda deca da traže roditeljima da ih kupe, ali nisam siguran, mislim opet sad koliko je zakonski regulisan i taj prostor reklamiranja na internetu preko tih influencera dece. Pa ima, ja sam video da iskaču reklame. Ne, to naravno, ne pričam o tome. Šalim, što je kao kad te Facebook pita kao koliko imaš godina, da li imaš više od koliko, ne znam, 14, 16, da. I ti kao ljudi imamo 18. I oni su te proverili. Pazi, znaš da su napravili onaj YouTube Kids, koji ti je kao posebna aplikacija gde si ti mogao da daš svoji deci telefon i da oni onda gledaju te klipove koji su za decu. Ali šta su radili neki ljudi, oni su izvršili eksploataciju tog njihova algoritma i uzeli su i stavili su naslove svojih videa sve ključne reči koje deca pretražuju. I onda, na primjer, dete gleda neki video o Elzi iz Frozena ili o Spider-Manu i onda sledeći video kojim je uključen autoplay dolazi gde Elza i Spider-Man su prikazani u animaciji gde pucaju, jedni na drugi otkidaju glave koji, ne znam... dobacuju se izmetom ili, ne znam, špric nabijaju u zadnjicu. To su konkretni klipovi koji su namenjeni tržištu dece. Kako si korektan?
Pokušavam da budem ozbiljni. Ponosim se to. Što pričam ozbiljne stvari, razumiješ što su... I onda deca to gledaju šta su sad. Sad je došlo do nove apokalipse gde su advertiseri rekli mi ne želimo da budemo asocirani sa ovakvim sadržajem, pa odlačimo se odavde. I sad neke velike kompanije, tipa Johnny Walker koji reaguje ne znam iz kog razloga, ali eto, oni su reagovali. A ne, kao tu su... Kada štitite decu? Oni su otišli sve. Nije, ali evo re... Deci stavite tri kocke. Ja sam radio za neke brendove koji prodaju alkohol. I oni u stvari imaju najveću frku sa time, zato što su oni najograničenija roba sa te strane advertiserski i oni moraju da paze stalno, baš zbog toga, mislim, zato bi Johnny Walker izašao iz te priče, jer ako se njegova reklama prikaže na, u čudnom kontekstu, to je već samo po sebi ono kao ekstremno loše. Da, da, pa ima još nekih tipa Mars, pa još za neke proizvode koji su potpuno... Oni su skinuli sve reklame ne samo sa YouTube-a, nego i sa Google-a. Tako da, eto sad, povezanost YouTube-a i Google-a koja je donela štetu i samom Google-u, kad pogledaš. Pa dobro, ali s druge strane, znaš, mislim, baš u vezi sa tom slobodom na internetu. Mislim, kad imaš tako dva, ono, velika... monopola, sa jedne strane te okružuje Google u svemu što radiš, s druge strane Facebook. Tu je veliko pitanje uopšte koliko je tvoja sloboda ograničena razmišljanjem kroz te dve platforme, jer mislim oni postaju na neki način sve gladni i sve više pohlepni i pokušavaju da uđu u sve druge sfere života. Znaš, mislim, ne samo te sfere kao društvene povezanosti i pretraživanja, i evo, sa te druge strane YouTube-a, nego generalno u sve pore života. Al, eto vidiš, ako sad da govorimo o tome... Da si ekstremno pametan s ovim metaforama, ovim... Sa porama. Ali ako imaš te velike kompanije koje drže monopol, to ti onda i govori nešto o načinu na koji su oni mogli da pokušaju da sruše net neutralnost, gde ti imaš jednu ili dve velike kompanije, Comcast i još neku koje drže monopol i koje su u fazonu mi imamo sve vas pod našim skutom, mi ćemo da vam ograničimo. Što znači da postoji diverzitet, da postoji velika brojnost, da postoji konkurencija, da postoji brojčanost, to je problem glavni. Onda bi moglo da se govori o nekoj demokratiji izboru. Znaš, i ti nemaš nekom... O kakvim izborima pričamo? Pa kao, ako ti nećeš da... Ako, evo, kod nas primjer. Znači, tebi ne odgovara net koji SBB daje i ti onda možeš da kažeš, ok, ja ću sada da odem da, kod Radio Sektora. Oni mi daju bolju ponudu. Znam, ali mislim, mnogo mi je smešna ova priča, kao pričamo o nekoj slobodi na internetu, kao da je ikada postojala. Ok, to je platforma koja ti je dostupna, možeš da je koristiš ili ne, ali to koji ti se zavukla u pore života da moraš da je koristiš, mislim, uslovno rečeno moraš, ali koji je tvoj izbor? Baš ovo što kažeš, neko ti kaže imaš slobodu, a nudi ti od tri piva da izabereš koje hoćeš. Sloboda izbora? Evo, citirat ću Pekića. Jel da? Pošto sam danas ekstremno pametan. Ima onaj citat njegov gde on kaže otprilike kako možeš da pričaš o slobodi kada je to gde ćeš ti da ideš ograničeno tvojim načinom kretanja. Ili recimo da možeš sa ove dve noge da odeš tamo, znači tvoja sloboda je ograničena na to da koristiš svoje dve noge da odeš tamo gde želiš da odeš, a to nije sloboda, nego je opet... E pa možemo mi koncept slobode da proločimo kroz bilo koje filtre i da sagledamo s različitih uglova. Evo, mogu ja se pozovem isto sad na neku literaturu, hoću sad da upotrebimo nekog Foucaulta, nekog Deleza, kako smo sa društva discipline prešli na društvo kontrole, možemo o tome pričati. A šta to znači? Objasni! A dobro, sa ovog institucionalnog načina smo prešli na društvo kontrole. Mislim, ok, ja neću da banalizujem čitavu tu priču, ali bi podrazumelo to društvo kontrole upravo ovo, da ti je sve dostupno, da te nije ograničila institucija u smislu porodice, ti kaže šta možeš, šta ne može, pa ti ondaš u školu i kaže u školi se ponaša ovako, kod lekara se ponaša ovako, nego tebi sad to sve dostupno, fluidno je i tebi je ti na internetu možeš da cirkuliš, da izlaziš van granica fizičkih ovog prostora i da komuniciraš sa nekim iz Indije, da komuniciraš sa ovim, sa onim, ali u nekom trenutku neko ti kaže, ali tvoj protok je ograničen, ili ti kaže, danas to ne možeš. Ja shvatite na koji način se je promenilo ranije, to ipak kao bilo... Kao recimo da imaš dve noge, onda ih jedan dan nemaš više. Otprilike. A onda ih drugi dan opet imaš. Dobro, to je sad tvoj neki absurdistički film. Ili imaš, recimo, smanjen protok, imaš kraće noge. Smanjen protok krvi ne ide do prstiju dole i ne možeš da ih pokrećeš.
Pa ili dobro. Kao što te ima manje u kadru u prva dva podcasta. Da, na primjer. Možda kad smo mi katovali tvoju priču malo, to bi učinilo dobro. Mislim da ću moj podcast da zovem Pistolić 101. Da. Po tome što imam 101 kilo. 101 kilo. Dobro došao u skelo. Pa okej. Okay. Završamo. Pa ne, ja mislim da su ženijale priče i dalje. Da, nego, a gde si ti hteo da odeš sa tim, gde govoriš o kući čovječi? A ti kažeš nije postala sloboda, ali kad je internet nastao, onda se govori od samog starta se govori o slobodi, gde ti imaš ove... Govori se o otvorenom softveru koji funkcioniše po principima neke leve ideologije i slobode, gde ti sve što radiš, radiš za neko javno dobro i niko nema interesa, nego je interes da imamo softver koji će moći da zadovolji sve naše potrebe. A onog momenta kada se to sve, ne znam, odvojilo, nije baš funkcionisalo tako. Mislim, onaj ko je dovoljno pismen, programski, ono, kao da učestvuje u tome, promenio se jezik, način komuniciranja. Ja sam kao pismen na nivou srpskog jezika i korištenja srpskog jezika, ali ja ne znam ništa. Mislim, pola stvari koje ste izgovorili o internetu, o Bitcoinu, ne znam ništa. Ja pitaš, ja na internetu sam nepismen čovjek. Ja mislim da niko ne zna ništa o Bitcoinu. Pa ne samo o Bitcoinu. Kao, kako Bitcoin funkcioniše? Ja mislim da niko ne zna ništa. Ja moram da nemoguće raditi s ovim čovekom. On je između ostalo kralj tautologije, što kad malo razmislimo je jedini način da saopštiš neki istiniti sud, a to je da mu objasni tautologiju. Jer čovek je ipak čovek. E, to vam je Pistolić, kralj tautologije, ukazivanje na očigledno. Pistolić je ipak Pistolić. On je ipak Pistolić. Da. Da, ako ne završimo ovde, ja bih onda završio negde drugde. Možemo oko do sutra, vi pričajte, a ja ću biti učeni tautolog koji će da vam daj neku poentu. Jer ovaj razgovor nema nikakvog smisla, osim ako ga tautološki ne zaokružimo. Misliš da je razgovor, u stvari razgovor? Da. Aj sad budi, probaj da odnosiš nešto. Okej. Okay. Što se Bitcoina tiče, ja ne bih znao potpuno da objasnim kako on funkcioniše, ali ja mislim da se kod Bitcoina vrednuje, kao što se vrednuje kod određene valute, kod dolara, kod novčanice, kod zlata, to što si mu ti pridao neki značaj, neku vrednost. Samo što kod Bitcoina vrednost se prebacuje na sam proces obrađivanja tih informacija kroz matematičke operacije koje rešavaju neki problem. Da, mislim, iako sam ja postavio pitanje, ko daje taj problem, kao ko je taj koji kaže rešite ovaj problem? Postoji problem, ja mislim baš kod Bitcoina, da su u početku mogli mnogo brže da se majnuju Bitcoini, zato što se tražio sledeći prost broj. Pa dobro, manje ljudi je vršilo transakcije. Ne, tražio se sledeći prost broj. Znači, to je cela priča... Objasni. Ali zašto se sledeći prost broj traži? Pa zato što posle nekog vremena počinje da biva ograničeno polje napretka. To je recimo sad, šta je u stvari, ne znam, dolar. Dolar je jedinica koja pokazuje koliko federalna rezerva američka ima zlata, koja pokriva štampanje novca. To je u mom nekom ograničenom razumevanju ekonomije. E sad, koja je vrednost Bitcoina? To što će u jednom trenutku da postoji relativno ograničen prostor, to je ta valuta koja se kreće između ljudi. Jer nećeš moći tako lako da nađeš taj sledeći prost broj. Pa da, ali uporedo se vrše i operacije koje pokušavaju da reše, koji još problem postoji, mislim, ti ako imaš problem dolaska do narednog broja, do narednog Bitcoina, i ti imaš određen broj Bitcoina, i tek, ali ne dolazi svaka osoba do tog rešenja, znaš? A ne, u ovom trenutku, opet kažem, jer moje shvatanje toga je relativno ograničeno, smo recimo stigli do nekog trilionitog prostog broja. I prosti brojevi se ne izračunavaju, znači prosti broj je taj broj koji se deli sa sobom i kecom i nikojim drugim brojem ne može da se deli. I sada kada ti dođeš do to nekog ogromnog prostog broja, to znači da sledeći prost broj ne može da bude duplo od toga, jer je taj sledeći prost broj će biti deljiv
sa dva i sa sobom i sa kecom. Mislim, to vrlo brzo postaje vrlo težak zadatak. Pronalaženje prostih brojeva, koji su mnogo veliki. I to, i to gradi ograničen izvor virtuelne vrednosti na taj neki način. Ali ja mislim, opet nisam siguran da je to priča koja je vezana samo za Bitcoin. A da ove druge valute, verovatno, na drugačiji način, na drugačiji način stvaraju vrednost. Mislim, to je opet virtuelna vrednost, jer virtuelna vrednost je virtualna vrednost. Je... I Bitcoin, i imam Bitcoin. Da se razumemo, ljudi, Bitcoin je Bitcoin. Jedan, jedan. Ba da. Šta kaže da je zlato vredno? Mislim, jedino nje, kao jedino to što ima odlične performanse. Ja nemam pojem stvarno ništa o Bitcoinu, ali me... Pa i oko je... Zapravo i o životu. Zato i radim podcast. Kao, niko ništa ne zna o Bitcoinu, generalno, o životu, podcast. A ne, ali ono kako ti prikazuju, kao gledali smo Mr. Robota i gledali smo neke stvari, uvijek ti prikazuju kao, aha, ovo nije loša ovaj podloga da se opere neki novac. Ili da se neka transakcija provuče, da prođe nekako neopaženo, zato što i dalje se ne zna dovoljno, nije centralizovano negde zvaničnim kanalima. Ne znamo za Bitcoin. Pa, to je priča dobro što se plasira, sad ja bi se sklon tome da poverujem svemu što mi se servira, naročito ne kroz američke serije, ali svejedno, kapiram da postoji taj aspekt. Dobro, Mr. Robot zapravo odlično sve to analizira i dobro prikazuje što verodostojnije. Znaš, svaki kod koji se pokaže na ekranu ti jeste kod koji je pravi haker uzeo i napravio. Ne. U samoj seriji, da. Što je vrlo značajno tebi i možda još... Pa dobro, ali mislim... Ali kad uporediš s onim filmovima o hakerima, kao, o, sad ćemo da hakujemo Pentagon, ta. Da. Jedan Pentagon je morao biti hakovan. Šifra Sabljarka i to, da. Taj fazon, oni su hteli da naprave autentičnu seriju o hakerima koji deluju što verodostojnije, realističnije, znaš. Pa dobro, ali evo i u hakovanju je najveći u stvari deo to socijalno hakovanje. Znači ti ćeš najčešće u stvari do probaja u neki zatvoren sistem doći preko ljudske greške. Znači da ćeš da iskoristiš slabu kariku tog sistema koja nije programska, nego je ljudska. Pa ima, mislim, u Mr. Robotu, mislim, u prvoj sezoni epizoda koja se zove Bug ili nešto u tom stilu, gde sam Elliot i na taj način eksploatiše i ljude, ali i software. Znači on traži bug u ljudima ili u softwareu. Pa dobro, sad je u ovoj pretposlednji epizodi kada učestvuje u onom haosu. Pazi, Maska mislim da nije gledao, tako da čuvaj se. Ti nisi gledao uopšte ovu sezonu? Jok. Ne, on čeka da izađe se. Nemoguće gledati jednu po jednu epizodu, zato što je nekako beskreno... Mi gledam. Dosadno, mislim, šteta što umre ova... A jeste malo što ovaj lik koji je pravio seriju voli da se poigrava sa time, onda kao, sad ću da vam dam epizodu koja je filler, ali ja znam da je filler i namjerno sam je napravio kao filler i jebite se. A ne, ova poslednja epizoda je meni bila fantastična zato što ja svaki put kada pogledam neku epizodu Mr. Robota i pomislim, o bože, kako je... Neće, Maska, ne brini, on samo namjerno provocira, znaš ti. Svaki put kada pomisliš za neku epizodu Mr. Robota kao, brate, ovo je tako malaka epizoda, onda odim ili na Reddit ili na neki članak koji opisuje koliko je ta epizoda u stvari cool, onda se osjetim skroz bolje, poznam sebe kao. Kao, shvatio sam, nakon što sam pročitao tuđu interpretaciju epizoda. Da, kao, sad znam mnogo toga. Kao što si znao da su svi ovi hakovi zapravo... Ovi, autentični, zato što si išto da redi. Ali to je informacija, to nije mišljenje. To je činjenica. Ja mislim da postoje neki isto književni kritičari i teoretičari koji kažu da između suda i... I osuda. I činjenice nema razlike. Pa dobro, ali ti na osnovu različitog broja, a je... Pa dobro, mislim... Što ja pokušam da se opravdam tebi? Zato što sam tautologe. Da. Pa ne, ali uglavnom mislim šta je cijela sad fora sa Bitcoinima. Svi ljudi misle kao, aha, super, sad imam šansu za laku lovu. Odlično. Ali nije misle, nego to jeste činjenica. Pa znate zbog čega u Srbiji nema grafičke kartice da se kupe?
Jer su pa svi kupili lovo za prodavce grafičkih dakle, kartica. Nemaš u Srbiji, jedno vreme nisi mogao da nađeš nijednu radnju gde imaš, a ako imaš to je, ne znam, duplo skupljena, kupujem, prodam ili tako nešto. Ljudi su masovno kupovali, nakon što je, pazi sada influence moment, lik, ne znam koji je od naših youtubera koji se bavi ono, tehnologijom i recenzijom, on je pričao o Bitcoinu, je pričao o Bitcoin minovanju i načinu na koji možda zaradiš pare i to vidi stotine hiljada ljudi u Srbiji i 80.000 ljudi hoće da na taj način zaradi pare. Ko, što je to, jeftina struja, ubacim kom, pustim ga da on tu nešto radi, neograničen mi je internet, nemam uopšte ono, velik račun za struju i dobijam pare. Prihoda, ti, zamisli ti da uložiš 1.500 evra, 2.000 evra, te mi se to vrati u mjesec dana. Šta ti se vrati u mesec? Te pare. Da, slušao sam i ja te priče. Pa, ne znam baš. Da, jeste, jeste. Ma čak i manje kad pogledaš. A kupiš 3 mašine, 3 kompa, uključiš da radi 24 sata i... Pa, znaš koje, to su najviše u Novom Sadu i Subotici radili zbog toga što su divani najbliže Mađarskoj i onda idu u Mađarsku, kupe nešto, na granici dobiju povratak PDV-a i onda to ti je 20% jeftinije i ti imaš... ono, za dobre pare mašinu koja ti je sklopljena, koju nećeš naći u našim radnjama, nema šanse. Znači, kod nas bi platio 20-30.000 više za istu mašinu. I to bi bilo lošije sklopljena sa lošim nekim komponentama. Ono, uvale ti neku kinesku ili šta već. Znači, idemo u Mađarsku da majnujemo Bitcoin. Pa... Gold Rush. Znači, tekidamo sa podcastom i idemo na Bitcoin. Da. Znači, šta smo zaključili da treba da prodajemo... Nemojte slušati više podcast, dobijete sve informacije koje treba od ovog čoveka ili eventualno im pošalje neki link za ovo. Ili da ti se jave u inbox. U inbox, da, da šaljem ove... cena inbox. Ne to što ti da kažeš. E, to ću drugi put. Dobro. Ništa, znači, odlučili smo da monetizujemo podcast tako što ćemo pravimo lutkice sa našim likom, ne smo se to dogovorili. Da. Da. Da, mislim da je tu veća zarada, mislim. Nego kod Bitcoina? Da. Definitivno. Pa mislim, sad je Bitcoin skočio na nekih 10.000 dolara i ti ako sad hoćeš da ulažeš može veoma lako da padne i onda samo gubiš pare. Zar ne? Znači, i ako si interesuje nešto u Bitcoinu, možete da subscribe-ujete i da pozovete prijatelje da subscribe-uju i eventualno ćemo mu otkriti kako to ide. Nakon što su obogatili. Nakon što i mi saznamo. Da. Pošto niko ne zna ništa o Bitcoinu. Osim da je Bitcoin, ipak samo Bitcoin. Da. Nastavite da nas pratite. Iskomentarišete ono sve što znate o Bitcoinu. Znači svi ovi ljudi koji išta znaju o Bitcoinu, molimo ih da nam kažu nešto o tome. U inbox. Hteli bismo prvi da kupimo ovu karticu. Dobro, ja mogu da preporučim grafičku, ali sve ostalo u hodu. U hodu. U hodu. I kao i do sada, za neke teme koje želite da obradimo, ostavite nam komentare u inboxu i kažemo ljudi sa Bitcoinima, to nam je vrlo bitno. Ako iko zna, ako iko zna išta bolje od nas o bilo čemu, neka nam kaže u komentarima, pošto mi ne znamo ništa, ni o čemu. Ne postoji stvarnost van nas. Stvarnost ne postoji, generalno. Ćao stvarnost. Ćao stvarnost. Oh! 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 Ah!